Bojani i Anđeli, ako ti nemaš vezu, ne moraš njima da kvariš njihovo ljubavno gnezdo. Ja, Bože. Što se tiče, dobar dan poštovanim gledalcima, što se tiče Bojana i Anđela, nisam ja samo inicijativno otišla tamo, već je Bojana videla da mi nije dobro danima i da imam temperaturu visoku i predložila mi je da dođem i naravno ja sam prihvatila predlog, nekoliko puta sam ih pitala i jedno i drugo da li im smetam. Jeste. Da mi ozbiljno kažu ne iz kurtoazije da li vam smetam, već najnormalnije. Bojana je rekla ne ni slučajno, isto tako i Anđela. Meni nikakav problem nije ako im smetam. Isto bih imala temperaturu i ovdje i tamo, nego me je tamo mirnije. Ne moram da gledam u pojedine budaletine ovdje i da im slušam glasove, glas kad im čujem. A tek kad ih vidim nije mi dobro. Tako da mogu da kažu Bojana i Anđela da li im smetam. Smatram da im ne remetim nikakav mir, jer kad bih to osjetila istog momenta bih otišla iz istog. Evo, čućemo onda i njih. Anđela, želim prvo tebe da čujem. Jel ti smeta Miljana ili ti je ipak drago što je Bojana tako dobar prijatelj prihvatila je kod vas? Pa dobar dan, Maša, dobar dan svim gledalacima. Pa zašto bi mi smetala Miljana? Nema potrebe niko da mi smeta. Mislim, kogod hoće da dođe u hotel, dobrodošao je. Pa dobro, verovatno gledalci misle da možda želiš malo više slobodnog vremena da provedeš sa Bojanom sama. Ne, mislim, zašto bih provela sama malo više vremena? Mi svakako se družimo svo troje zajedno, tako da ne smetam. Bojan i ja nismo u nekoj emotivnoj priči, pa da mi bude, da mi smete. Ok, hvala ti, Bojana. Vidim da se ti smeješ na ovo, da nisu emotivne priči. Da te čujem. Pa ne smeta meni Miljana, ja sam mi rekla da bude tu koliko god misli da treba. Ja bih volao do kraja da ostane tu s nama u hotelu. Prvo zato što stvarno jeste bolesni, znači se dobro, prvo to, drugo, nekako mislim da je tu uz mene nekako mirnije i ne pravi haos po kući, tako da negde, eto, ta dva razloga i drago mi što tu meni ne smeta. Ko još veruje u to? Što Snežo, ko vera? Što ti ne veruješ? Tebi, dobar dan svim gledalacima. Pa meni ovo stvarno deluje jeftina priča. Zato što smatram da je Bojana namerno pozvala Miljanu da mu ne paravam, jel tako? Ne paravam, nego da ne bi izlazili klipovi gde su Bojana i Anđela same, gde se tu nešto svašta dešava, jer s obzirom da su same u hotelu, svašta nešto možemo da pomislimo. I smatram da je Miljanu zbog toga pozvala da bi rekla, eto, Miljana je bila sa nama, vidite, ništa nema između nas, ništa se ne dešava i tako dalje. Dobro, hvala ti, Zoli, ti si se javio za reč. Dobro večer svim gledalcima, dobro večer i tebi. Inače se ne bi javljao ja uopšte na bilo kakvu temu koja je vezana s njom, ali sinoć je ona komentarisala moju temu i drugarstvo sa Janjušem, tako da imam potrebu da kažem svoje mišljenje. Radi se ono što sam rekao i u ponedeljak naveče kod Ivane na pretresu. Smatram da Bojana i Miljana imaju nešto tu da se šmekaju. Da, ozbiljno ti kažem. To sad kao Miljana odjednom ima temperaturu pa ide kao spavat u hotel. Vidi, da ne kažem one stvari. Miljana može da spava ovdje gdje hoće, nego Miljana mislim da isto ne bi mogla podnijeti da se nešto konkretizuje između njih dvije. A Bojana to sve zna i namazano sve to prihvata i drži Miljanu na neku distancu. To je iskreno moje mišljenje. Vjeruj mi da nije moguće, sam da završi, molim te, pa ti nastavi. Ti si završio. Nisam ja završio, ne možeš ti me reći kad sam ja završio. Pa ne možeš ti me reći kad sam ja završio. Pa ja ti pustiš mene da ja završim, pa onda ti odgovoriš. Ne znam zašto te boli istina. Hvala mi je to napravo, iskreno ti kažem. Ispada kao da je boli istina. Kažem da mislim da ona ima tvoje. To su gluposti što nameće meni Miljanu i Miljanu. Pa mislim, je li normalno da se sad djevojko muvaš? Da si izabrala devojku kao Miljanu i Miljanat na grbač. Mislim, kakva je to priča? Ko pije tu? Sada da me je neko teret ovde. Pa jok, nije ti teret, osim ako se ne ložiš na nju. Ja znam da ti nije teret. Pa ja znam da ti nije teret. Pa ti da nisi dobro da dođeš da spavaš kod te pustila, šta je problem? Okej, ljudi, Bojana, Zolan, čuli smo ovo, ajde da nastavimo dalje, nemamo mnogo vremena. Bojana, hvala ti. Irina, pitanje za tebe. Da. Dobar dan svim gledalcima. Dobar dan i tebi. Zašto lažeš da ne ideš po afterima kada smo videli da